Milojko poludeo. Miljana htela da Požgaj dođe na svadbu. Bogdanovićeva zvala bivšeg ljubavnika, a ovakav ishod nije očekivala. Miljana Bogdanović htela je da pozove Aleksandra Požgaja na svoju svadbu sa Milojkom i svim silama je pokušavala da dođe do njega. Miljana je želela da se Požgaj nađe na njihovoj svadbi, ali to Milojku nije prijalo ni malo. Oni su se žestoko sukobili, pa je u jednom momentu ona htela i da odustane od svadbe. Međutim, kada je pozvala Aleksandra Požgaja, on se nije javljao, što je nju potpuno izludelo. Posle toga mu je pustila poruku, ali je iskulirao. Priča njena drugarica i dodaje. Ona je napravila novi spisak gostiju i na svadbi će se naći Dina Galorina, Jovana Novakov-Šmizla, Vesna Rivas, Mladen Vuletić, Slađa Petrović, Aleksandra Marjanović, Spaho Sulejman, Ivan Marinković, Jelena Ilić, Marijana Marković, Natalija i naravno Đina i Đole. To su ljudi koje Miljana želi da vidi na svojoj svadbi jer su joj veoma dragi.